Prvo bih čestitao mom kolegi Đurđeviću i njegovoj ekipi na pobedi. Očekivali smo ovakvu utakmicu. Mislim da smo počeli dobro, kontrolisali utakmicu, dali go, stvorili još neke šanse, ali iz nekih naših dve greške smo primili gol i to je okrenulo utakmicu. To je vratilo ekipu Kolubare u igru i oni su znalački to tih 10, 15, 20 minuta bili bolji od nas. Mi smo dosta zbunjeno delovali u tom periodu i to ne sme se dešava sigurno. Drugo poluvreme dosta dobro, stvarali šanse i jednostavno bolji su bili za taj jedan gol. Mislim, nekim stvarima sam zadovoljan, ali kad izgubi čovjek ne može da bude zadovoljan. Moram da im čestitam još jednom i da im poželim sreću, ali nas ovakve utakmice čekaju do kraja prvenstva. Liga je dosta jaka, dosta čvrsta i ne znam kakvu ekipu da imaš, kakav budžet da imaš, ne može niko da ti garantuje da ćeš pobediti. Svi su se pojačali, sve ekipe, svi su povećali budžete. Moramo mnogo više timski da igramo i da budemo odgovorniji i požrtvovaniji. Znači, to je nešto što ćemo raditi. Poželim sreću mom kolegi i sve najbolje u daljem toku prvenstva. Mi smo pobedili danas ekipu evropsku, tako, ekipa koja igra Evropu. Pre svega, ja i kolega se poznajemo odavno iz OFK Beograda i tako dalje. Drago mi je da ga vidim na ovoj poziciji, u ovakvom klubu kao što je Čukarički. Ja sam onako vrlo bipolaran kad je Čukarički u pitanju. Igrao sam možda najlepše dane Evropu kada sam igrao u Čukaričkom. Bio sam trener tamo, živim tamo i nekako ga doživljavam kao svoje. Sama utakmica, znali smo protiv koga igramo, da u rosteru koga god da stavite, to je jako opasno i spremali smo se za to. Imali smo mi svojih personalnih problema. Vasilije Bakić, koji nam je jako važan, je povređen, tako da nije igrao. Međutim, upravo ono o čemu stalno govorim, spremamo tim da u svakom trenutku neko može da zameni nekoga. Pre svega čestitam Ante Vukušiću, koji je postigao 3 gola. Znate, kad dođete u novu sredinu, velika su očekivanja od vas. Nažalost, imao je povredu, međutim, njegov entuzijazam i rad na treningu je odličan i evo, danas mu se to vratilo na ovoj utakmici. Prvo poluvreme Čukarički poveo, isto kao i prošle godine. Znali smo da jako smo nezgodni iz tranzicije, imamo dobar izlaz i, ajde da kažem, onako, prvo poluvreme smo posle tih 20 minuta preuzeli stvari u svoje ruke i, ajde, da budem iskren, iznenađujuće i za mene poveli 3-1, niko to nije očekivao. Onda moram biti kritičan, iako to možda nije trenutak. Drugo poluvreme, neverovatno, svaki put kada imamo rezultat, počinjemo dosta traljavo, protivnik nas je pritisnuo, naravno oni povećavaju rizik, mi se malo povlačimo, no suma sumare, neverovatno važna 3 boda i možda su nam se vratile neki bodovi gde smo igrali dobro, a nismo osvojili bode, možda se to danas eto nekako balans neki napravio. Čukarički realno bolje u drugom poluvremenu, imali smo dosta sreće, 3-4 šanse koje su propustili, ali znate, kada imate takav repertoar u napadu, jako je to teško čuvati. Sve u svemu, jako važna pobjeda za nas, ali već u sredu nastavljamo naše takmičenje. Ovo su samo 3 boda, do našeg cilja treba nam još puno bodova i trudit ćemo se već u sledećoj utakmici da to postignemo.